Oni su navikli da slušaju radio ili gledaju televiziju, a nisu ni slutili da je još lepše biti u njoj. Mikrofon, kamera, sve je bilo spremno. Akcija je usledila za mališane iz staropazovačkog vrtića Poletarac, koji su posjetili redakciju radio televizije Stara Pazova. Oni najhrabriji pokazali su nam da se odlično snalaze ispred kamere. Dobar dan, dragi gledaoci, mi se nalazimo u studiju Stara Pazova i htjela sam da najavim da smo mi najbolja grupa na svetu. Kako Bontona nalaže, nisu došli praznih ruku, pa su tako usledili poklon crteži na kojima su bile alatke potrebne za rad u medijima. Radijski studio privukao im je mnogo pažnje, a direktor naše kuće Miloš Lazić odlučio je da ih obraduje te ih je tako uključio uživo u program kada su grupno otpevali prolećnu pesmicu za sve naše slušaoce. Slušao sam jedno jutro ptičicu, proleću je ispevala pesmicu. Vaspitačice ove ustanove ove godine započele su sa predškolcima projekat Muzika nas pokreće i to je bio glavni razlog njihove posete. Ovo je bio prvi susret dece sa medijima na ovaj način. Upravo neka želja i interesovanje dece da saznaju kako to muzika stiže do njihovih kuća, radija, televizije je bila i namera vaše današnje posete. Bila je ovo prilika da se uvere da posao koji radimo nije lak, da provere odakle emitujemo program i upoznaju se sa našim kolegama koji su iza kamere. Prepuni utisaka pričali su nam šta im se najviše dopalo i odgovorili na pitanje šta radi novinar. Bilo mi je najinteresantnije kad smo pevali pesmicu i kad smo vidjeli kako muzika ide na radio. Želimo da saznamo iz čega dopire muzika. I šta ste saznali novo? Da, kroz jednu veliku antenu ide muzika po celoj Staroj Pazovi. Jel vi znate što radi novinar? Čita novine. Novinar piše nove stvari. On kao slika poznate ljude i piše o njima u novinama. Oni su bar na kratko zavirili u našu redakciju, ulepšali dan, doneli nam osmehe i poklone, a mi smo nastavili da radimo svoj posao sigurni u činjenicu da će imati ko da nas zameni.